Evo, nalazimo se na Beogradskom sajmu koji ove godine slavi 85 godina svoga postojanja. Daleki 37. godine na Starom sajmištu Beogradski sajam je osnovan da bi u ratnim godinama posle rata sajmište preseljeno na ovaj deo obale reke Save. 57. je bilo novo otvaranje i ovaj Beogradski sajam, kako ga znamo, poslednjih 60 i nešto godina. Na Beogradskom sajmu su se održavale mnoge značajne manifestacije. Ono što bi ja izdvojio u ovom trenutku, to su sajmovi automobila, sajmovi nameštaja, sajmovi knjiga, sajam turizma, naravno, sajam tehnike. I svi koji žive u ovom regionu, a da ne kažem Beograđani, su ponosni što imaju ovakav jedan objekat u svom gradu. Ono što je interesantno takođe, to je da su neke od sajamskih hala zaštićene kao spomenici kulture. U prvom redu hala 1, koja je urađena bez potpornih suvova, to je prenapregnuti beton, to je poznati arhitekta Žeželj uradio, tako da je ta hala koja se nalazi i najveća sajamska hala Beogradskog sajma, zaštićena kao spomenik kulture i ostaće i sledećim generacijama da se dive njegovom izgledu. Ono što je trenutno na Beogradskom sajmu interesantno i što može biti interesantno svima koji gledaju ovaj snimak, to je da pripremamo posle velike pauze koja se, nažalost, zbog epidemije COVID-a desila u svim sferama života, a naročito i u ovom biznis delu koji se tiče izlaganja i okupljanja većeg broja ljudi. Nažalost, 2020. poslednja manifestacija koja je održana je bila upravo sajam turizma koji je održan krajem februara 2020. godine. Već 6. marta su uvedene posebne mere koje su vezane za epidemiju koja se svima nama dešavala u poslednje dve godine. Srećna okolnost, evo, 2022. godine i nadamo se da će to biti ponovni početak uspešnih manifestacija Beogradskog sajma u organizaciji. 24. do 27. organizujemo sajam turizma u okviru koga će se održati i sajam hotelske opreme, Horeka, i sajam vina. Moramo reći da smo zadovoljni što ćemo ove godine ponovo održati sajam turizma i što je u ovom trenutku prijavljeno 14 zemalja koje će predstaviti svoju turističku ponudu, znači direktno iz svojih matičnih zemalja dolaze i Turska i Grčka na velikim kvadraturama. Takođe, tu su tradicionalno Tunis, Bugarska, Severna Makedonija, Crna Gora, naravno, na velikoj kvadraturi sa velikom ponudom crnogorskih letovališta. Ono što je interesantno za ovu godinu, kao i svake godine, trudimo se da obogatimo našu turističku ponudu i predstavljanje određenih zemalja i njihove turističke ponude. Ove godine će to biti Malezija, po prvi put na Beogradskom sajmu. Tako da, svi koji budu došli u tom periodu od 24. do 27. marta će imati prilike da uživaju u ponudi i zemalja koje su u našem okruženju, a takođe i nekih dalekih zemalja. Ono što bih naravno takođe želeo da istaknem, to je da domaći turizam koji je tradicionalno kod nas prisutan u hali 4 Beogradskog sajma, će biti ove godine zaista u velikoj meri predstavljen. Ono što je interesantno za taj deo izlaganja, to su turističke organizacije gradova i opština i mislim da će zaista svi oni koji nisu imali prilike ove godine i prethodne da posete neke znamenitosti, a dosta njih se upoznalo to u poslednje dve godine zahvaljujući epidemiji i nemogućnosti putovanja u inostranstvo, da će se uveriti da su veliki novci uloženi u domaći turizam i zaista da će videti da domaća turistička ponuda
predstavlja zaista jedan lep izvor prihoda kako države, a takođe daje mogućnost našim državljanima da uživaju, a takođe naravno i posetiocima iz inostranstva, da uživaju u lepotama naše zemlje. Ono što je pomoglo da se naš turizam ostvari u većem delu, to je i vaučeri koje je vlada Srbije počela da daje građanima i pomaže mogućnost njihovog odmora u našoj zemlji. Samim tim je olakšan odmor i zahvaljujemo se zaista tim merama koje su donete da se pospeši turizam u Srbiji. Su otvoreni i novi bazeni, nove žičare, tako da sve one lepote koje su do sada i postojale u našoj zemlji Srbiji mogu još bolje da se upoznaju, čak i iz vazduha. Zaista ove godine moramo da kažemo da smo ponosni na taj deo domaće turističke ponude i trudit ćemo se da svi posetioci koji još uvek nisu posetili svaki deo naše zemlje i zapadnu Srbiju i Vojvodinu i istočnu Srbiju upoznaju naše prirodne lepote i taj neki, da kažem, prvi korak koji mogu da učine je ovde kod nas na Beogradskom sajmu u hali 4, gde će moći da se upoznaju sa tradicijom i sa lepotama određenih krajeva naše lepe zemlje. Znači, zahvaljujući COVID-u, naš narod je otkrio lepote svoje zemlje. Mora se reći da je tako, zaista, jer nažalost, poslednjih godina svi su gledali da idu na neka letovanja, da su tu Grčke, Turske, Egipti i ostalo. Ovaj COVID je učinio dobro za određenu populaciju naše zemlje, da upoznaju sve one lepote koje nisu imali prilike pre toga da vide. Ove starije generacije koje pripadam i ja, smo imali prilike da putujemo kroz neke ekskurzije i da upoznajemo lepote naše zemlje, ali ove mlađe generacije koji ne ilaze, nažalost, ukoliko nisu imali svoje bake i deke iz određenog kraja, nisu imali prilike da upoznaju i da vide i kako izgleda zapadna Srbinja i kako izgledaju naše banje, naše planine i u letnjem periodu, ne samo zimi. Tako da sam siguran da u svemu ome što je bilo loše poslednje dve godine izolacije, jedina dobra stvar je to što smo upoznali našu zemlju i shvatili da smo zaista lideri što se tiče turizma u ovom delu Evrope. Koliko su zemlje prekookeanske prisutne na Beogradskom sajmu? Kanada, Amerika, Kina, Indija? Indija je tradicionalno naš izlagač, ove godine se neće pojaviti na Beogradskom sajmu, ali zaista te daleke zemlje, Emirati, Indija i prekookeanske zemlje dolaze, ali ne dolaze svake godine. Oni imaju neki svoj period izlaganja. Zaista problem u ovoj godini predstavlja upravo to što su te niti turističke trenutno pokidane, jer je zaista bila blokada u celom svetu i turizam je pretrpeo najveću štetu u odnosu na sve industrijske grane. Mi se trudimo zaista sa ovim sajmom da održimo i da napravimo neke nove module i pokušaje da se turizam povrati na stare staze, ne samo kod nas, nego i u celom svetu, iz prostog razloga što definitivno postoje neki novi sad načini i novi stilovi putovanja. Turisti su malo drugačije okrenuti, brinu i za svoje bezbednost i za svoje zdravlje. Mi ćemo se truditi da kroz naš poslovni deo, poslovni program, upoznamo ljude sa nekim novim načinom putovanja, sa nekim novim bezbednostnim stvarima, tako da mislim da celokupna turistička industrija mora da se okrene i da krene jednim novim putem koji će biti sasvim drugačiji nego pre ove epidemije. Pored sajma turizma, koja je najomiljenija manifestacija ovde? Što se tiče manifestacija, tu će biti podeljeno. Muški deo će sigurno reći sajam automobila. Onaj deo, da kažem, kulturne Srbije, odnosno ljudi koji vole pisana dela, reći da je to sajam knjiga. Naravno, svi ti sajmovi imaju svoje interesovanje,
Tako da, zaista kao što sam i rekao, i sajam građevine, i sajam tehnike, i sajam knjiga, i sajam automobila, naravno sajam turizma, sajam namještaja, su zaista velike manifestacije koje su članice međunarodnih sajamskih organizacija i sve ove nabrojane manifestacije, od kojih ima još dvadesetak, da kažem, manjih manifestacija, sve ove manifestacije koje sam nabrojao su lideri u ovom delu Evrope. Znači, ne samo u regionu, nego u ovom delu Evrope. Što se tiče sajma turizma, tu smo definitivno u većem i širom delu ovog dela Evrope lideri. Pored najvećih sajmova koje znamo, koji se održavaju u Berlinu i u Londonu, Beogradski sajam je zaista zauzeo mesto i tako se i vodi u međunarodnim institucijama kao jedan od lidera sajamske industrije. Ja se kao dete sećam novogodišnjih vašara. Da li se to i dalje održava? Da, održava se, Beogradski sajam održava vašar. Vašar je ono što starije generacije, kao što smo mi, pamtimo. Nažalost, taj deo vašara, odnosno vašarskog izlaganja, zbog otvaranja velikih tržnih centara svuda u svetu, pa tako i kod nas, je malo izgubio tu draž koja je postojala. I dalje se trudimo da tu postoji zabava, da taj deo prednovogodišnje zabave bude ovde kod nas na sajmu. Prisutni su kompanije koje daju rasprodaje, pokušavaju da budu konkurenti sa tržnim centrima i naravno tu je zabavni Luna Park za one mlade koji još uvijek nisu osetili tu draž vašara i prednovogodišnjeg veselja. I onih silnih pljeskavica što su bile ovde, ćevapa i ražnjića. Po tome sve Beogradski sajam, odnosno vašar, je bio poznat, ali te neke tradicionalne vašarske, da kažem, stvari koje se održavaju po unutrašnjosti Srbije i dalje se trudimo da zadržimo na sve načine, jer je to ipak neka tradicija sajma. Da. Pa evo, ja vam želim zaista dobru posetu na ovom sajmu turizma i da se Srbija predstavi u najboljem svetlu, da što više turista iz celog sveta dođe u Srbiju na odmor. Hvala vam, mi ćemo preuzeti sve neophodne mere da zaštitimo i naše posetioce i naše izlagače i naravno pozivam ih da dođu na sajam turizma, jer će zaista biti ponuda naše srpske države i turističke organizacija, regija i gradova maksimalna i zaista ja se zahvaljujem na podršci koju daju Beogradskom sajmu.